Da. Oprosti, bilo je slučajno. Nisam mislio ništa. U redu je Wow, ne želim da ispadne kao da te tjeram, ali moram učiti za test koji imam prekosutra jako težak za faks, znaš. Ali sad je ljeto. Pa znaš, bolje spriječit nego liječit. Žene. Ej, mama. Ej, dušo, di si ti bio? Kod Jenny, da. Idem ja gore. Misliš li isto što i ja? Da je jaje nastalo prije kokoši? Ma, ne, naš sin je Z. Imao sam slova. Počinje sa Z, završava na N, imao sam slova. Zabljuvan. Šta? Nisam pogodio. Zaljubljen, tupane. Kužim. Ja, idem ja popričat s njim. Čekaj, na šta si mislila isto što ja misliš? Jer ja ne znam šta ja mislim. Ja mislim da je prvo jaje. Ti, tvoje jaje. Dušo. Što ti je? Samo me ostavi na miru. Sad reci što ti je. Molim te. Možda me osoba koju sam možda zaljubljen, možda mrzi. Nemoj tako, dušo, zašto bi? Ne znam, možda sam slučajno nju poljubio i onda ona odmah misli da sam ja budala. Poljubio si curu! Opa! A da pokušaš razgovarati s njom? Dobro. I možeš mi donijeti sladoled. Treba mi sladoled.